Te mere koje pokazuje, date su sve moguće mere i zato je dobra ta studija. Ovo je pročelje. Na tom pročelju možemo da vidimo upravo ono što sam malo prepričao, kolika su ova rastojanja osovinska i da je ovo, sad ovde dat ceo ovaj kamen, ne do osovine, pa ćemo mi morati to malo da ispitamo, pa su date ove širine stilobata, evo piše ovde koja je mera, pa je data ovog prvog, evo piše ovde mera, i tako mi to, ili visina, evo visina stuba sa sve kapitelom, pa visina arhitravne grede, pa visina friza i to nam sve koristi u ovoj našoj studiji. Evo je osnova još komplikovanija sa malim milionom mera i ova koja je možda najjednostavnija za neko naše shvatanje. Zašto? Zato što ovde lepo piše da je prečnik stuba 1,923. To na prvi pogled normalno ništa naročito ne znači, ali kad pređemo na one stope, počinje priča da se razvija. Znači, ako podelimo 1,923 sa 6, dobit ćemo da je to 32 cm, odnosno 32, nešto, odnosno da je 32 cm, 2 otprilike bila stopa na Partenonu. Probajte pa ćete da vidite, a to je isto važno i zbog ovoga, zato što je ovde ovaj 32,28 ovo rastojanje. To je rastojanje prvog stepenika stereobata. Ono se otprilike poklapa sa ovim gejzonom, znači horizontalnim, ovde nije dobro nacrtan, a to je sve važno zato što, da se vrati malo nazad, zato što je ovaj u studiji upravo pokušavao da tu širinu koju sam rekao sa ovom visinom uskladi ili pretpostavi da je tako predviđeno da to bude u zlatnom preseku. Znači, ta širina tog prvog stepenika stereobata od 32, nešto, to je 100 grčkih stopa u to vreme. Znači, na Partenonu 100 stopa. Što znači da je onda visina bila, kad uzmete onih fi, 61,8 ili otprilike toliko iznosi. Ne baš tačno, ali znači vidimo da je Partenon baratao sa tim odnosima i da je se udenuo u tu priču, ali on je izuzetak jer drugi hramovi ne počivaju baš tako, nego na malo drugačijem odnosu i to ćemo da vidimo. Vraćam se na onu matematiku, odnosno na Partenon, da bi pokazao, znači rekli smo 1,92 metra je prečnik stuba i taj prečnik stuba je 6 stopa. Znači, i to znamo još po jednom, da se često koristi 32 cm kod Grka i kod tih značajnih objekata. Ovde dajem plan Olimpije na Peloponezu, gde je Zevsov hram, onaj razrušen, i gde je ovaj stadion, potrkalište koje je bilo za trčanje, znači takmičenje. Odatle je ime stadion, odnosno od stadijuma mere, a stadijum mera je 600 stopa. To znamo. Znači, 6 puta 100. Interesantno. I kad pogledamo ovaj stadion je malo veći od toga, 200 i nešto, međutim, ovo je startna linija i ovo je finiš. Oni tačno mere 191,7, ako baš uzmete da tabanate sa stopom u 32. Prema tome, stopa je i kod Zevsovog hrama i u Olimpiji bila 32 cm, 0,7 nešto, a u Atini, kod Partenona, 32,2, videli smo po onome, to je tačno mera tih 100 stopa. Znači, htelo se da Partenon bude malo čak i veći, par po širini od Zevsovog, pa se to nekako i uspelo, a Zevs je glavni bog, da zapamtimo. Šta je sad interesantno? Kad se izmere stubovi koji imaju u tim studijama, vidi se da su oni sada po tih 32 cm, koliko stopa? 7. I odmah znak uzvika, znak pitanja i podsjećanje na prethodna predavanja. Pošto je Zevs bio vrhovni bog, morao je njegov hram, odnosno stup, da bude veći i bio je 7 stopa. Pričali smo na predavanju o egipatskom laktu, kubitu, i rekli smo običan je bio 6.
ovih, kako se zove, prstiju. 6 puta, njihova mera nije bila 8 cm, bila je nešto malo manja, ali tih 6, a faraonski je bio 7. Znači 7 puta 8 je otprilike bio faraonski, ali nije 8 nego 7,8, pa to dobijete da je neki 52-53 cm. Uzmite Wikipediju pa ćete naći da je kubit faraonski bio oko 52-53 cm. A običan je bio ovak. I tu se pojavljuje taj odnos, imamo običan i imamo onaj koji je glavni. I ovde imamo onaj koji je uobičajen i onaj koji je glavni. Glavni bog je Zevs, kod njega je 7 stopa. To su nam već podaci interesantni. I sad kad krenemo dalje, evo vraćamo se na Partenon i ovaj što je radio Grk 2002. godine, vidjet ćemo da su ova sva rastojanja 4,3, 4,3, 4,2,8, 4,3,0, 4,2,9, to je 4,3. Tako? Da pojednostavimo, to možda da zaokružimo na 4,3. Jer ovo je mereno sad, kad je on sad ovakav kakav je. A znamo da je takav zato što su Turci držali municiju, a saveznici su bombardovali, ne znam koje godine, 1700. ili 600. neke, sa brodova i pravo u Partenon i Partenon leti u nebo. I imamo ga ovakvog, sad ga obnavljaju, zato što je to baš tako se desilo. Inače, možda bi bio i ceo. I sad su sve te mere verovatno pomalo pomerene, ali možemo da zaokružimo da je 4,3 metra rastojanja. Aha. I sad kad počnemo da delimo sa 32, dobijamo 13,5 stopa. Pa onda, onaj Paladio nam je rekao da su se gornji, odnosno ova osovina između dva stuba kretala obično kod Dorskog hrama 3 prečnika gornja. Hoću da vratim. Da zamislimo da je ovo 4,3 i da zamislimo da je ovo gornji prečnik. Znači, ovo rastojanje je u stvari 3 prečnika, što znači da je između 2 gornja prečnika 2 prečnika. I onda, ako imamo da je ovo 13,5 stopa, a 3 je prečnika, podelimo sa 3, dobijamo da je gornji 4,5. A to nam govori i znamo, moramo mnogo toga da znamo da bi mogli ovo da radimo, ali mnogo znamo, ali to stoji u torbi, ne stoji u praksi. A u praksi odmah povezujemo da je 6 u odnosu na 4, gornji prečnik u odnosu na donji, 3/4 donjeg. 3/4 puta 6 je 4,5, što znači da su povezani matematički. Povezani su odnosom. I to važi u 90% slučajeva. Znači, oni su imali kanon i rekli su 6 stopa donji prečnik, gornji, 3/4 donjeg, odnosno, to vidite u teoriji, ali kad vidite da vam ja kažem da je 6 i 4,5, onda vam postaje mnogo jasnije nego ovo samo D, imaginarno D ili imaginarno 3/4 veliko D i tako dalje. Znači, to je već, ulazimo u onu suštinu projektovanja. I šta je sad interesantno? Interesantno, evo ovde imamo još primjera, ovo je onaj Her i Poseidonov u Pestumu, gde se ista priča ponavlja. Evo, donji prečnik, evo gornji malo uži, to znamo. I sad znamo da postoji odnos između ta dva prečnika i znamo da su osovine ovde 3 prečnika, odnosno 2 metope i kad dodamo trećine od ovih, znači ovde ova cela i još dodamo ovo, dobijamo da su stvari to 3 metope, odnosno vidimo da je arhitrav i da je friz isto taj D. Znači počinjemo da povezujemo, odnosno gornji D, pardon, počinjemo da povezujemo stvari. Znači imamo donji prečnik koji uslovljava gornji kao 3/4, a onda gornji uslovljava arhitrav, pa arhitrav uslovljava friz, odnosno to su otprilike 2 prečnika i vidimo da je sve povezano. I sad kad u nekim studijama nađete da pišu da je donji prečnik zakon ili nađete da je donji ili gornji ili da je pola donjeg ili nešto, to sve gluposti. Gluposti su zato što su prečnici povezani. Matematički nije bitno koji ćete da uzmete. Znači, oni su povezani, prema tome vi ćete uvek dobiti, ako imate gornji ili usvojite neki gornji, znaćete da donji mora kod dorskog stila da bude, znači, 4/3 gornjeg, je li tako?
Obrnuto od onog malo pre što sam rekao. Znači, već to znate. Pa onda znate da su osovina 3 gornja prečnika, ako je gornji 4,5, to je 13,5. Postoje male varijacije, svakako, ali već se približavamo istini. I šta je još najlepše od svega? Rekao sam za Partenon 6 stopa, rekao sam za Zevs 7 stopa, rekao sam da su stope bile promenljive. Kod Posejdonovog je takođe 6 stopa. Samo ne tih 32, nego malo različito. I to je ono što nas buni. Kad gledamo mere u metrima, vidimo da se one malo razlikuju i nikako ne možemo da uvatimo ni za glavu ni za rep. Ali ako prevedemo u ovo što ja pričam, i onda shvatate da imate masu hramova koji imaju 6 stopa u osnovi, odnosno 4,5 gornji, odnosno ovo sve što u ovu matematiku koju vam ponavljam. Evo ga i ovaj u Korintu, isto jedna lepa studija iz 2008. On je vrlo razrušen, videli ste, to je par stubova, ali uspeli su da povataju neke mere i onda vidimo da to sve liči na ono i tu imamo taj donji i gornji koji vidimo suženje, vidimo da se odnose. Tu ima jedan mali keč i mala začkoljica, o tome ćemo posle. Pre nego što krenem na ovu tabelu, neću mnogo da... Ovo je u stvari tabela koju sam ja radio kao uporedna analiza svih ovih o kojima sam pričao. Partenon, Zevsov u Olimpiji, Hera 2, Apolonov u Delfima, Apolonov u Korintu, Posejdonov na Suninu, Hefestov Tezeon u Agori, Concordi u Agrigentu i Afain u Egini. I kad vi to sve lepo pogledate i ovo što sam malo prepričao, dolazi se do prostog zaključka. U najvećem broju slučajeva radi se o peripterosima, stubovi okolo, sa 6 stubova u pročelju i dimenzija koje se baziraju na 6 stopa kao startu, kao onoj osnovnoj meri, koji smo rekli prečnika donjeg. Ali postoje ovi hramovi malo moderniji, malo manji, a kod njih je stopa, odnosno donji prečnik, 3 stope. I onda vi shvatate da u stvari postoji 90% hramova koji su ili veliki ili mali. Ne postoji između. To ti niko nije rekao. Meni to niko nije rekao. Kad sam ja to video ovako, ja sam rekao, ljudi, pa oni su imali modlu. Imali su modlu veliku, imali su modlu malu. I samo se naručuju, ovdje imamo para, tu ćemo da napravimo veliki hram. A tamo moramo da napravimo malo, pravit ćemo mali hram. I sve ostalo se znalo. Znalo se prečnik donji, znao se prečnik gornji. Ne u detalje, jer nije majstor sad mogao baš. On je malo nešto doterivao, pa smo videli kroz vreme, počeli su da raste visina stuba, da se malo sužava, da malo kapital postaje manji. Doterivali su sve one fine stvari koje mi nećemo sada da pričamo, znači one entazici, pa malo zakrivljenje i tako dalje. Sve smo to pričali. To je sve ono što je majstor mogao da malo koriguje, ali se znalo bazno šta se hoće. Hoće se veliki hram, a ako je veliki, onda je 6 stopa. Zevs je izuzetak jer je glavni bog, kod njega je 7 stopa. Hoće se mali hram, to je 3 stope. Jedini u ovom mom sagledavanju je ovaj u Agrigentu, to je onaj prvi, najočuvaniji na Siciliji. Tu je zanimljivo. Pokušao sam da udanem u 6 ili 3. Ne, kod njega su 4 stope. Znači, donji prečnik je 4, a odmah 3/4 od 4 je 3. Prema tome, donji je 4 stope, gornji je 3 i sve ide posle tim redom. Znači, koliko je arhitrav? 3 stope. Koliko je friz? 3 stope. Tako da sve ove mere koje se ovde kite i idu jedna za drugom, proizilaze iz toga, znači, dao sam ovde godinu gradnje, dao sam da je to peripteros, jer sve vreme pričamo i ovde se vide, evo su, 8 puta 17, 6 puta 13, 6 puta 14, 6 puta 15, 6 puta 15, 6 puta 13, 6 puta 13, 6 puta 13, 6 puta 12. Znači, nema striktnog pravila, nego ima samo mala pauza.